Ja sam rekao vam trenutno da mi je žao da je Radnički možda trebalo ili trebalo da pobedi ovu utakmicu. Vi ste nekako ovde, sad naš, ali rekao bih da ste i skoro neutralni. S obzirom na to da ćete se vratiti u Beograd i pratiti nas ili ostati ovde, što bi mi bilo drago. Meni je krivo jer svi kažu da je bio penal i da je Radnički trebalo da možda dobije ovaj meč. Pa ja ne znam što se tiče penala, mislim to je bila jedna reakcija svih igrača, ali to on sigurno na kraju ne umanjuje pobedu gostiju. Kako su oni došli, vi ste videli sami. Mi smo prvo poluvreme odigrali solidno, ali drugo poluvreme mi smo dominirali, stvarali šanse. Daleko bolje. Korner za kornerom, čekalo se samo kada ćemo da postignemo gol. Međutim, fudbal je to jedna greška ili jedna sreća za gosta kada je lopta zakačila našeg igrača, promenila smer i završila u mreži. Šta je tu? Ko nije gledao utakmicu? Moramo da idemo dalje. Tačno je, ko nije gledao utakmicu... I kad pogleda 2-0. I vidi 2-0, vidi da je ubedljiva pobjeda i jako je vrlo jak protivnik, ali danas je Radnički igrao mnogo dobro i zaslužio je barem nerešeno, a u nekim trenucima u drugom poluvremenu igrom se lomilo. U drugom poluvremenu Radnički je zaslužio pobjedu. Šteta je što na kraju je ostalo ovako, da čak nismo postigli ni jedan gol. Još jednom hvala za ovu pomoć i hvala za sve ljudske vrline i sportske koje ste pokazali ovih dana. Hvala vam. Dobro vam hvala, gospodine Martoviću. Hvala.